Od 47.212 upisanih birača u Pirotu je glasalo 55,32%, odnosno 26.118 građana. Prema preliminarnim rezultatima lokalnih izbora u Pirotu, lista Aleksandar Vučić za našu decu osvojila je najviše glasova 57,36%, odnosno 36 od 56 mandata. Osvojiti blizu 60% glasova, odnosno tačnije, kako ste vi rekli, 57,38% glasova je veliki rezultat. Da možda kažem i još veću reč, istorijski rezultat. Pogotovo kada se ima u vidu da u jednom gradu kakav je Pirot, gde se svi znamo, ja predvodim peti put pobedničku listu i ja sam, ako se sećate, a sećate se verovatno i 2012. rekao da je tri puta pobediti već gotovo neverovatno, 2016. sam rekao da je četiri puta pobediti gotovo nemoguće, ali sam i 2016. rekao da ćemo pobediti 2020. I mislim da je ovo na neki način kruna cele moje političke karijere, pet puta pobediti na izborima, i želim da se zahvalim takođe svim mojim saradnicima, svim odborničkim kandidatima i mnogobrojnim saradnicima koji su učestvovali u ovim izborima, jer bez njih svakako ovaj rezultat ne bi mogli da ostvarimo. I želim da čestitam i pokretu Najbolje za Pirot, koji je iskoristio priliku da ostvari zaista dobar rezultat, ali naravno i SPS-u i listi koju predvodi Vladica Tošić i pokretu za Kraljevinu Srbije, koje je za mene iznenađenje, i desnici koja je osvojila jedan mandat, ali evo učestvovaće u Skupštini, što je možda kad sumiramo evo jutro posle i dobro da imamo više predstavnika lista u Skupštini, da se čuje glas i drugih, mada lično mislim da za lokal ne treba smanjivati cenzus na 3%, mislim da je 5% cenzus koji za lokal treba da postoji, jer ako neko osvoji 700 glasa, a već ulazi u parlament, to mislim da nije mnogo, da nije baš reprezentativno, ali o tom potom. Dakle, mislim da su rezultati ok, da je narod glasao, da su izbori, što je još bitnije, protekli u mirnoj atmosferi. Drugoplasirana je lista Najbolje za Pirot od Branimo Reke, od Branimo Pirot dr. Žarko Todorović, koja je osvojila 11,54% glasova i imaće 7 odbornika. Mi smo jako zadovoljni, pre svega zato što nam je 3000 Piroćanaca dalo poverenje, i mi se zahvaljujemo svim Piroćancima na našem dobrom izbornom rezultatu. Zaista ćemo nastaviti da se borimo za one ciljeve za koje su nam dali glas. Lista Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, u Pirotu je osvojila 10,95% glasova. To im je donelo 6 odborničkih mandata u novom sazivu Gradske skupštine. Imamo stabilno biračko telo, pokazali smo ponovo sad. I pored smanjenog broja izlaznosti, broja birača, sa 2500, mi smo dobili više nego na prošlim izborima. Imamo jednog odbornika više, blizu smo da imamo i drugog odbornika, ali vidjet ćemo o tom potom. I imali smo dobru kampanju, mladi ljudi, obrazovani, školovi, zajedno sa mnom išli smo svuda. Ponovo tvrdim da smo mi imali jednu najjačih lista, ako ne najjača lista, po ljudima, osobama koji se dolaze tamo, to su i mladi ljudi, penzioneri, ljudi koji su radili, koji se bavili politikom. U novom sazivu gradskog parlamenta biće i predstavnici još 3 liste koje su prvi put učestvovale na lokalnim izborima. Koristim priliku da se zahvalim, dakle, i da čestitam svim učesnicima političkog izbornog procesa, koji nije bio ni malo lak u svim datim okolnostima i medijske manipulacije i koronavirusa i svega onoga što je pratilo sam izborni proces. Posebno čestitam svim listama koje su ostvarile odlične rezultate, koji će u budućem sazivu lokalnog parlamenta predstavljati Pirot i Piroćanci. Iskreno verujem da grupa građana Rođeni za Pirot sa 4 mandata i tekako može da doprinese kreiranju lokalnih politika na lokalu, i iskoristit ćemo i daćemo sigurno puni doprinos rešavanju ključnih pitanja, životnih pitanja. Mi moramo da budemo zadovoljni, s obzirom da smo nova stranka, da je naš gradski odbor formiran krajem prošle godine, da je naš primarni cilj bio da postanemo prepoznatljivi našim sugrađanima. To smo i odradili kroz brojne štandove, kroz brojne aktivnosti na terenu. Drugi cilj nam je bio da uđemo u lokalni parlament, i evo, na osnovu ovih rezultata mi jesmo ušli u lokalni parlament. Sad, da li je mogao neki odbornik više, to je već stvar naše lične interne analize, na tome ćemo raditi svakako u narednim danima. Što se tiče rezultata Srpske desnice, Ninoslav Đirić, Pirot može bolje, mislim da je jako veliki uspeh da za mesec dana aktivnog rada i osnivanja i kampanje uspemo da uđemo u parlament
za sada po ovim preliminarnim rezultatima je u preraspodeli jedan odbornik, ne znam da li će tako ostati ili će eventualno možda biti dva odbornika, ali za nas je to veliki uspeh. Prema preliminarnim rezultatima ispod cenzusa su liste Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma, Partija Ujedinjenih penzionera Srbije Milan Krkobabić, dr. Vojislav Šešelj Srpska radikalna stranka i lista Glas naroda Dušan Mitić. Zvanični rezultati izbora biće objavljeni posle večerašnje sednice Gradske izborne komisije.